Ćao dragi ljudi, dobrodošli u novi video. Danas za vas snimam novogodišnji make-up look kod kuće. Kao što možete vidjeti po naslovu, imam jedno pomagalo, a to je račun za struju. Šala je naravno u pitanju, vidjet ćete o čemu se radi. U svakom slučaju, ukoliko vam se ovaj make-up look sviđa, pogledajte ovaj video, ljubim vas puno i uživajte. Ćao! Pa da krenemo. Znači, pudere koje koristim, ovu kombinaciju koristim baš dugo, to je Vichy Derma Blend i Avon Lux. Prvo što mi odgovara po boji, nadam se i dalje. Inače, ovaj Vichy ima veliku pokrivnu moć, obožavam da ga koristim za specijalne prilike. Mešam ih na ruci i koristit ću Beauty Blender da ih nanesem. Samo ću prvo da pomešam. Da, ove boje mi odgovaraju. To jest, kada se stope, to je neka boja koja meni odgovara. Tako da, to je ono prvo što radim. I šta mislim da je važno kod pudera je da kada nanosite na lice, da je greška da se nanosi jedan debeli sloj pudera. Bolje naneti tanak sloj, pa naneti još jedan tanak, osim ako puder nije takav da se ne dograđuje lepo. A to ćete već znati, dovoljno jednom da probate. I onda nanesete i drugi tanak sloj ako treba, nego jedan debeli, zašto izgleda kao da ste stavili neku masku na lice. Ja ću morati da koristim neko ogledalo ovako ispred sebe, trudit ću se da vama ne upada u kadar. Znači, Beauty Blenderom nanosim ovu kombinaciju pudera koju sam napravila na svojoj ruci. Nadam se da ne vidite ovo ogledalo. I idemo od sredine lice. Ja ne znam šta je meni danas sa padežinima. Od sredine lica ka spolja. Kao što možete da vidite, ovaj tanak sloj prekriva prilično. Zato što je taj Vichy ludost što se tiče prekrivanja. Ja nemam neki profesionalni puder baš da uporedim, ali evo već možete vidjeti razliku sa lijeve i desne strane, pogotovo što se tiče podočnjaka, koji su moj zaštitni znak. Pogotovo od kad sam postala mama, ali i inače genetski. Mislim da Beauty Blender nekako najlepšu završnicu daje. Vjerovatno zavisi i koji puder se koristi, ali po mojom mišljenju najlepšu. E, ovo nam je taj jedan sloj. I sada, koji ide negde, da mu treba estradna šminka, taj će da uzme još jedan sloj, pa će onda da pređe ponovo. E, dobro. To bi bio puder. Možete i preko usana, zato što će držati ruž duže. Mada ćemo imati neku danas, razmišljam možda čak i dve varijante za ruž da vam pokažem. Vidjet ćemo još. E, šta ćemo prvo? Hoćemo obrove. Da s njima završim i zdravo doviđenja. Trenutno koristim ovu Aurinu olovku Brow Liner. Se zove Brow Liner. Nijansa je 0,5. I nije zarezana, naravno. Zašto bi bila ja pripremljena za ovaj video, ako mogu i da ne budem. Zašto mi se sviđa ovo? Prilično brzo se troši, to je mana odmah da vam kažem. Ali sviđa mi se boja, što nije topla, jer na obrvama topla boja uvijek izgleda kriminalno. Po mom mišljenju, ali nije ni samo po mom, nekako daje licu nekako bezvezno nešto. Ono što ja radim, kao što možete vidjeti, imam prilično pune obrve, u smislu imam svoje dlake, tako da samo iscrtavam donju liniju. Ne volim ni da bude baš onako precizno, zato što mislim da izgleda prirodnije kada nije tako. Iscrtavam i gornju liniju, blago, blaže nego donju, baš zbog toga što sam sada rekla.
jer niko nema ono četvrtaste obrve prirodno. Isto tako s druge strane. I nisu mi naravno jednake jer nikad nisu. Ovo ovdje mi je Angelina markerom išarala i ne može da skine bukvalno ni jedna micelarna, ni jedan deterđent. I krenula sam da popunjam kod svaki dan i gornju. Za svaki dan sve popunim olovkom. Ali sad pošto kao da je specijalna prilika, mi ćemo se praviti da ja idem negde sutra uveče. Da neću biti kod kuće i čekati da prođu petarde, da legnem da spavam. Sljedeće, In the City, ovo je paleta, inače senki, ali sve su mati i bukvalno, mislim paleta senki za oči, sve su mati i sve bukvalno kao da su stvorene za obrve, tako da uzimam nijansu koju, sad ćemo da vidimo da li će biti slična mojim obrvama, hoće. I popunjavam ono što je unutra. Zašto ovo radim senkom? Zato što mislim da senka izgleda prirodnije na obrvama. A evo do sad nam je jasno da želim kao prirodnije da izgledaju. I onda, pošto ovdje kao što možete vidjeti ostalo je još precizne olovke, uzimam ovaj deo što imate na olovčici i zbog toga mi se sviđa i super je taj deo i raščešljavam ih malo. Meni se ovaj efekt baš sviđa, kombinacija olovke i senke. Ja imam inače neki gel, nije ni to loše. Hoćemo oči pre tena, ćemo uraditi oči jer ako nam pada nešto sa senke, pošto će imati i te šljokice i tako to, posjećemo korektor i sve ostalo. Koristim dve palete, prva je moja omiljena paleta i više sam Bogu i narodu dosadila sa njom, zove se You Had Me at Hello. Ima različite i šljokice i zlatne i tako nešto što se meni sviđa za novu godinu. Angelina je domašila pa je kriminalna, domašila je naravno i... ne, ovo nije. Ovo je W7 in the Buff. Ona ima neke interesantne, tu možda brownkaste i nekakvu svetlutkavu rozu, vidjet ćemo da ću je iskoristiti, ali eto, tu sam je uzela kao. Tako da krećemo. Imam ovaj kartončić, to sam isekla coverat od elektrovojude. Od računa za struju. Koji ćemo da koristimo da bih držala se neke linije ovdje, da bi to izgledalo efektnije. Koristim jednu lepu nijansu, prelaznu, ovu ovdje, ovako, ako se vidi. Rozikasto nešto nju, ne znam ni ja šta. E, nisam ni zamislila inače kako će to da izgleda na kraju, tako da nemam pojma. Ide se otprilike od kraja oka pa do obrve. Do kraja obrve. Do obrve. Bolja kartica zato što je ona čvršća, ali bolje je ovaj papir zato što je prema koži nežniji. Ovo ćemo da stavimo ovako redom svuda. Ali nećemo da idemo skroz do obrve, nego ispod nje malo. Ja se samo nadam da sam u kadru. Ovo je stvarno divna neka boja i mislim da stoji svima. Da stoji i plavom i zelenom i smeđem oku. I ovo je inače paleta koja mislim stvarno da stoji svakom oku. Evo i ovo će, i ovo se ocrtava, ali do kraja će to da nestane. Idemo na drugu. Ako ćemo da idemo onako baš na šljokice, što se tiče šljokica, ovdje imam neke kao bakarne i mogla bih njih. Bakarno i zlatno i napravimo neki metalik look na kraju. Ništa, uzimam tu bakarnu. Nju ću da stavim ovako u kraj. Možda do pola kapka maksimalno ovdje dolazi. Da, to je to što hoću da postignem, samo što... zbog ovog nismo naneli korektor prvo.
nema veze. Imamo ovde da obrišemo. Sada ćemo otići po još tamnijim, samo da vidim da imam neku lijepu iz ove palete. Tu sam vidjela ovu neku kao brown zlatkastu. Interesantno je, nadam se da će da se miksaju ove dve palete. Hoće, ali ova svetlija ispala, mnogo svetlija uživo, katastrofa. Tako da ne, uzet ćemo tamnu iz ove You Had Me At Hello. Ovu tamnu. Znači, u odnosu na to kako izgleda u paleti, svetlija je, ne znam, nebrojeno. Ali možemo da iskoristimo za prelaz, sad vidim da mi izgleda lepo. Kao prelaz između tih boja. Mislim, sad moram na drugom oku da uradim isto. Zato što mi se ovdje stvorila neka kombinacija boja. Hit! Tako da ću isto to da uradim. Prvo ću da uzem malo ovu koja je svetla. Jer definitivno ne može da bude u uglu, zato što je mnogo svetla, svetlija od ove. Marko mi šalje neke slike. On je s Angelinom, naravno ovo ništa ne bi moglo da je Angelina kod kuće. Evo, ispravili smo stvar. Ok, ovo ćemo sve malo da onako posle ulepšamo. Sve ćemo da izblendamo. Uzimamo čistu četkicu i inače Morphe brushes koristim. To su četkice koje koristim, koje sam poručila sa Morphe sajta i koje su mi sjajne. Sada ćemo sve ovo da izblendamo, da to izgleda mnogo, mnogo lepše, da nije toliko oštro. Ostavit ćemo prilično oštro ovaj kraj, ali ovaj ovdje deo ovako, samo blendamo. Kako da nazovem ovaj video? Da ga nazovem? Šminkanje uz pomoć računa za struje. Da vidimo, prilično dobro. Ovdje ovo ćemo morati korektor malo da izvučemo crtu, pošto sam sprljala, ali nema veze. Ovo je savršeno, a ovo je... Ovo je krivo. Kao da snimam onaj video kako trebate i kako ne trebate da se našminkate. Sada ćemo da uzmemo korektor i kao svi instagramerski šminkeri ćemo da uradimo kao cut crease. Nije ovo baš cut crease, ali stavit ćemo korektor da bi se svetla boja mnogo više intenzivnije vidjela, pogotovo što će imati šljokice. Samo ga dobro utapkajte. Svuda gdje želite da bude svetla nijansa, a želimo da bude tu u uglu oka i da nemamo ovolike nokte, možda bi i uspjela to da uradim. Ali ovako, koristit ću Beauty Blender. Dobro, pa sam se setila da bi... Nadam se da nisam zaklonila svoje oči. Stavila sam aparat malo više da možete lijepo da vidite. E tako, sad ćemo tu gdje je to bilo da stavimo neke šljokice. Koja mi je najšljokičavija nijans? Ja, imam ideje. Stavit ću highlighter. U pitanju su Pharmacy, to je paleta highlightera. Ovo su ti highlighteri. Nadam se da se vide. Ovo je dosta taman za moj ten. Ali ova dva su savršena, ova je kao neki šampanjac, ova neka pink. Sada, pošto imamo kao te neke zlataste, ja mislim da mi stavimo taj šampanjac. Da vidimo šta će da se desi. Uzmite neku četkicu koja onako ima, koja nije previše pufnasta. Uuu, da, ovo je šampanjac. Mislim, ne zove se tako, tako sam ja... Blendamo tu ovako u kris, bože, pregib. Mnogo gledam tutoriala na engleskom. I ovdje gdje se on stopio sa ovom bojom. Stavit ćemo eyeliner također. Bolje da bude bez trepavica, ali stavit ćemo duplu maskaru, tj. Onu belu pa crnu. Vidjet ćete. Nije loše ovo. Šta vi sad mislite da ispod stavimo nešto zlatno?
pošto je do sad sve bilo bakarno, bež ovako, pa da bude zlatno. Samo ćemo ovako, bukvalno je utapkamo ispod. Ne razmrljavamo, samo je utapkamo. Moram da popravim ovo ovako. E, sad ćemo da izvlačimo eyeliner. Koristim neki Miss Sporty, džaba da vam kažem kad su mi rekli da ga više neće biti. Ne znam koji ću koristiti. Hoćemo ekstremni eyeliner kao od korena skroz ovde. Ali ajde prvo. Eyeliner najlakše je da nanesete, prvo ja ću pratiti naravno sad ovu liniju što sam je izvukla do beskonačnosti. Ali je najbolje da ga nanesete tako što povučete liniju odavde ka obrvi i drugu liniju od sredine oka ka kraju ove linije prve. Nadam se da ste me razumeli. Evo je crta kao od kraja oka jel da do ovde. I druga linija bila bi odavde do te crte, do kraja ove. Evo je. I onda to popuni unutra. Nadam se da se to vidi lijepo na snimku. Eto, to je tako slično. Ovo je možda malo deblje, sad ćemo to da popravimo, u stvari da pokvarimo, verovatno. Uspelo. Koristim Alo Verde primer maskaru, ona je bele boje i suši se u providnu, nju prvo stavite da kao boostujete, to je kao neki Lash Boost Primer, da boostujete svoje trepavice. Njoj treba par minuta da se osuši, tako da uzet ćemo sada jednu čistu četkicu i uzet ćemo šljokičavu nijansu, ovu najsvetliju i šljokičavu iz ove palete, evo je ovde. I nju ćemo da stavimo ispod obrva. To možete da uradite i sa highlighterom. Ovo je bukvalno kao highlighter, ja je čak ponekad i koristim kao highlighter jer intenzivan sjaj, šljokice koje nisu krupne, tako da može da prođe kao highlighter. Stavit ćemo je u ugao oka, unutrašnji deo oka, bude ovako. Ako hoćete napravite sad još mačkastiji izgled, stavite crni krajon na vodenu liniju oka, ja to ne volim. Uglavnom ne volim, izgledam kao neka zlobnica iz španske serije. Nije mi stigao, nažalost, No Filter Concealer iz Colourpop-a, tako da koristim ovaj Essence Stay All Day, 16 sati. Fiksirat ćemo ga, tako da nadam se da stvarno će da stay all day. Ovako ćemo kao Kim Kardashian da izvučemo ovu liniju, zašto hoću da malo mi bude, da mi ovde bude baš jasna ova linija, ova divna s ove strane i ova kriminalna s ove strane. E sad, da vam kažem naprijed što se tiče usana. Razmišljala sam o varijantama, na ovo svakako ide nešto nude, efektne su oči, ali ako računamo da je nova godina i ako računamo da ćete biti možda u nekom klubu, što ja sigurno neću, ili da ćete biti na nekoj proslavi ili da vam je dozvoljeno da bude to malo efektnije. Sem toga, danas je sve moguće, nemojte se opterećivati kako su vam jake oči, usne, trebaju da vam bude slabe, 21. veke, radite kako vam se sviđa i tako dalje i tako dalje. Čista četkica, sad ćemo to da fiksiramo. Neću previše, ne prilazim blizu oka zbog borica sitnih da se ne bi stvorile, nego malo dalje, više ovaj deo ovde i ovaj ovde. Lepo je ispala na kraju ova linija. Za konture ću da koristim The One Oriflame paletu, kao što vidite ovo su sve drugerijski proizvodi ili tog ranga. Jako lepa mat, hladna boja za konture. Ispod najistaknutijeg dela, to je ispod ove kosti. Konture naravno zavise od oblika lica. Ja imam prilično uzano lice, ne moram ni da se konturišem, ali kao
svečana je prilika, jel? Nemojte ovako se smijete. Kad stavite rumenir, onda ćete ga staviti tu i onda kad opustite usta, pašće vam ovdje. Bolje samo malo, kao Mona Lisa. Kao Mona Lisa. I onda na najistaknutiji deo jagodica. Posljednji highlighter, ići ću sa onim Oriflame, ali prije njega ću da stavim ovaj Colourpop. On je kremasti, nanosim ga prstima, a onda ću praškasti da nanesem poslije četkicom preko njega, što će i da ga fiksira i neće da mrda nigde i sijeću se kao jelka cela. Ovdje je iznad obrva, znači nanosite ovaj highlighter iznad obrva sa strane. Zamišljajte da vas udara sunce, da vas sunce obasjava. Na ta mjesta stavljate highlighter, znači tu. Ne posred čela, kuvali da mu sunce bije usred čela. Sad se dvoumim da čak stavim kao highlighter ovaj rozi, zato što imam tu i rozi kasno sve onako. On je predivan, sad ćete da vidite. Stavit ću njega, pa kut pukla. Stvarno se nadam da se to vidi. On sija ko Las Vegas. Maskara je Maybelline Sensational Lash. Baš su senzacionalne. Vam se sviđaju. Sad ćemo ostavimo malo i dole. Inače ne stavljam za neke dnevne varijante, ne stavljam maskaru dole, ali za ovako nešto da. Htjela sam malo bronzera, imam Lums Duo rumenilo i bronzer, tako da uzet ću bronzer nijansa je 101 za najsvetlije, kao što sam ja. I samo ću malo da ugrejem malo lice, pošto je još uvijek prilično hladno. To možete ovako preko svega, preko rumenila i... I šta ćemo sada za usne? Možemo njud, ali to će da bude dosadno. Znači, na ovo svakako možete njud. Ali, hajde da probamo. Imamo ovdje jednu varijantu. Jednu farmaci varijantu. Upravo što mi se desilo je da sam tražila farmaci ruži, ispadne mi ova paleta i poispadaju mi senke. Toliko je tresnulo. A, na magnetu. E, pa vraćaju se brzo. Ništa. Poslije ću da ih pokupim, da sad ne gubim vrijeme. Moje vrijeme koje imam dok je Marko s Angelinom. Ovu ćemo varijantu. Mislim da će da ispadne dobro. Ajde da probam. U pitanju je Lip Liner Pharmacy u nijansi 226. Neka njudičasto, brankosto, ljubičasto boja. I ovo je mat ruž tečni. Pa, da probam. Lepa boja za usne je ova. Sada ćemo vidjeti šta će se desiti kad stavimo mat ruž. Moguće da će skroz da ga prekrije. Da sam vam rekla, nijansa ovog ruža je 205. Ovo je savršeni miks. Ali prekriva, da. Lepa boja, meni se baš sviđa. Uzela bih olovku još jednom da ovo i vičim, pošto je dosta prekrio ruž. Ja lično, ne kaže se ja lično, kaže se lično, ili ja, ne volim mat ruže. Ne volim da mi je suvo na ustima, da mi je bilo šta suši u uste, tako da ja bih ponela neki sjaj sa sobom. I to bi, ljudi moji, bilo to. Mnogo mi se sviđa ova kombinacija na usnama. Uz neki jednostavan na očima, naprimjer samo eyeliner i maskara i ova kombinacija, fenomenalno. Neko će kažem, uvijek možete da idete na sigurno i da ove oči uradite sa nju družem. Mislim da je to svakako lepo, zavisi od ovdje kombinacija. Ako vam je odredna kombinacija, baš jednostavna, mala crna haljina, mislim da može da podnese ovakvu šminku. Ovo se već suši, ja želim sjaj, sad ću ga naći.
Avon, Mark, Plumpit, Lip Gloss, Pink Packer, čini mi se, Pink Pout, promenili su ime. Pink Pout, ovo mi je omiljeni sjaj ikad na svetu u životu. To ljudi, nadam se da vam se ovaj make-up look sviđa. Svetlo se skroz promenilo, evo da vidite kako to izgleda s malo boljim svetlom. Nadam se da vam se sviđa. Nadam se da vam se video sviđa, ostavite mi komentare ispod, jedva čekam da ih pročitam i se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!